Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje emisije Venčanje od A do Da, vašeg vodiča za organizaciju venčanja i srećan brak. Ovoga puta naša sagovornica je poznata voditeljka koja se nedavno ostvarila u ulozi majke. Iako još uvek nije izgovorila sudbonosno da, možda to učini upravo posle gostovanja u našoj emisiji. Ona je Kristina Radenković. U nastavku emisije Kristina se prisjeća neobične atmosfere u kojoj ju je Nikola zaprosio. Otkriva nam da će se udati u kožnim pantalonama i beloj majici i zašto na njenoj svadbi neće biti narodnjaka. Saznajemo i koje su najvažnije stavke prilikom planiranja svadbene dekoracije i koje tri stvari treba da zaobiđete ako ste na korak do venčanja. Ako pitate Kristinu, u poznanstvo sa njenim izabranikom umješala se sudbina, a sve se odigralo kao na filmu. Tog popodneva ona nije ni slutila da će joj odlazak u šetnju sa njenim ljubimcima doneti ljubav. Znam da je to bio 2. jun. Ja sam bila ispred kuće, šetala sam pse, a uopšte nije trebalo da budem tu. Trebalo da budem negde drugde, što mi je nešto otkazano. On je naišao sa sestrama i tražio svoga psa. I pitao je mene, pre toga je mu psa udario, kao na filmu je bilo i niko mi ne veruje, što bi neko rekao samo kiša nije padala. I naletao je na mene u ulici i pitao me da li sam videla psa, onda sam ja videla kako zgodan mladić visok, pa sam se tu ponudila da tražim psa, pa sam tražila psa sa njim i njegovim sestrama jedno sat vremena, onda smo se razišli, pa smo se opet slučajno sreli u nekom momentu i onda mi je on dao vizit kartu, umjesto da mi je dao ono odštampano, traži se pas Radoje. I onda sam ja njega posle 2-3 dana pitala da li je našao psa. Pritom sam mislila da mu jedna od sestara, u stvari žena ili devojka. Onda je nešto krenuo da flerte, pa sve mi je bilo, bože, kako on sad tu flertuje, ovamo ima, ne znam, devojku ili ženu. I u svakom slučaju zvao me posle par dana da se vidimo, ja nisam imala hrabrosti da odgovorim ništa, onda je koleginica Kilibarda preuzela stvar u svoje ruke, uzela telefon, dogovorila sastanak, on se pojavio rok od sat vremena i više se nismo razdvojili. Nešto se jako čudno desilo, mislim da je to bila sudbina, to stvarno sresti tako nekog na ulici. Evo, sad se ježim kad se setim. Stvarno sam ja u tom momentu bila onako mirna, sama već duže vreme. Nekako sam se bila i pomirila da ništa neće biti u neemotivnom planu, bar neko izvesno vreme. I da tako na bum tras se neko pojavi, da postanem potpuno nerazdvojima. Sve se desilo u tren oka i eto sad imamo i bebu koju smo isto dobili odmah kad smo se taj dan dogovorili. Tako da ja mislim da je to moja sudbina i mislim da je Tara moja ćerka, da je to naša sudbina, da je morala da se rodi. A sad ne znam što bi Nikola rekao, možda će da spali nešto, možda je zato. Ja mislim da ima možda neki lepši zadatak, ali morala da se rodi. Nikola je odmah znao šta hoće, nije tu bilo nikakve polemike, samo je trebalo mene nagovoriti da izađem iz svog komfora i da konačno prvi put u životu sa nekim počnem zajednički život, što ja nikada tada nisam htela, ja mnogo volim svoju slobodu. I onda je manje više bio neki ultimatum, koliko se ja sećam. Ako mi stvarno voliš, živjet ćemo zajedno. Ja sam se preselila i sad smo se vratili kod mene u stan, je malo veći i mnogo smo tužni jer se, pošto je veliki stan, onda svako ima svoj prostor i slabo se srećemo, a nekako smo kod njega bili koncentrisani zajedno i mi životinje, pošto imamo dva psa i mačku, a sad i bebu. Tako da sam mnogo bila srećna u tom stanu. Zaboravila sam posle nedelju dana da sam nekad živela negde drugde i bilo mi je baš divno. Zato sam znala da je to to. Ali pre toga smo se verili, jako čudno. Da. Kristina i njen partner uživaju u statusu vernika od početka prošle godine, kada ju je Nikola i zaprosio. Posle pola godine zabavljanja, ova šarmantna dama rekla je da. Pojavio se kod mene jedno večer, rekao da moramo da razgovaramo. Ja sam mislila da će da me ostavi i onda sam se pripremila psihički na to. Onda je došao i rekao da tako više ne ide. Ja sam rekla ne ide, naravno neću pokazati sad emociju. On je rekao ovo nigde ne vodi, ja sam rekla nigde ne vodi.
On je rekao, dobro, i krenuo je nešto da čučne. Ja sam ga pitala sad nešto, šta to radiš ili da sad ne govorim, šta sam stvarno pitala. On je rekao, da li bi žela provedeš život sa mnom? I ja sam bila u pižami, tako da onda je istrčao po šampanjac i to, tako da se sve to desilo kod neke daske za peglanje. Imamo i sliku, ovo je prespešno stvarno, ali posle toga, posle nekih 2-3 nedelje, ja sam se preselila i u stvari taj, da kažemo, papir ne znači ništa. Ti znaš negde u glavi da si se registrovao. Ovo što sam ja uradila, mislim, sa ličnog gledišta, a to je da sam prešla iz svog komfora u nešto drugo, za mene, što za mene bilo nezamislivo, nekom verovatno može, ide mu to lakše, meni ne, nisam taj tip. Toliko je to glatko i prirodno došlo sa njim, da stvarno nisam imala uopšte zadrške da li treba ili ne treba da napravim nešto zajedničko svoje, a doći će jednog dana i venčanje na red, kad se dobro izdogovaram. Zlatara Panić odnedavno jedina u zemlji može da se pohvali sertifikatom ISO 9001, koji je svojevrsna garancija kvaliteta i poslovanja po svetskim standardima. Značenje ovog sertifikata je standardizacija posla, proizvodnje, znači komplet maloprodaja, komplet naših radionica i komplet našeg poslovanja. To je ISO 9001 švajcarske firme, koja je potvrda kvaliteta i ispravne poslovnosti naše firme. Mi smo jedina zlatara u Srbiji, dve zlatare sa nama, znači jedna i mi plus još jedna, imamo taj sertifikat u celom, da kažem, istočne Evrope regionu. Proizvodnja burmi, mi već radimo 52 godine proizvodnju burmi, mislim da to radimo kako treba i sad, eto, baš i zbog toga i zbog prve srpske burme radi lakšeg izvoza u Evropskoj uniji smo podneli zahtev za ovaj sertifikat i posle iscrpnog rada smo ga i dobili. U planu je otvaranje treće radnje Zlatare Panić u centralnoj Srbiji, ali ni to nije sve. 15. 16. i 17. oktobra biće organizovan shopping vikend u našim radnjama, gde će biti jako dobri popusti na komplet asortiman. Popusti će biti na outlet burme, na već postojećih 20%, bit će dodatnih još 10%, na Panić burme će biti 15%, burme sa keramikom, odnosno Mocha Play of Colors, bit će 20% i na MPS, odnosno burme od platine, bit će 25%. Naša radnja, jedna radnja nalazi se, odnosno i centrala firme na Zvezdari u Gospodara Vučića između broja 220 i 222. Druga naša radnja je na Novom Beogradu, to je naselje Belville. A komplet našu ponudu možete pogledati na www.zlatarapanić.rs. Nikad nisam sanjala da obučem venčanicu, opet ponavljam, nisam taj tip, za razliku od moje sestre koja ima sve te časopise o venčanjima, jedva čeka i znam i zna i ona mi je, kad sam se verila, slala ono slike, pogledala u venčanicu, pogledala, ja nisam taj tip žene. I tad sam, mislim, izjavila, više me nisu ni zvali na sajam venčanja da bi volila da se udam u kožnim pantalonama i bele majici i čizmama. I više nijednu venčanicu nisam nosila, nijednu reviju, tako da hvala vam i ne morate da me zovete, jer se ne osjećam dobro. Šta mislim o venčanjima i o brakovima? Ja sam dete razvedenih roditelja, pa samim tim ne mislim ništa spektakularno. Mislim da taj papir zaista negde kod svake osobe, sad zavisi kako, ako neka osoba je rešena da provede ceo život sa nekim, zaista je romantična i sanja o tome, mislim da je onda sve u redu, ali kod ljudi koji nisu toliko sigurni kad izgovaraju to da pred matičarem, uvek imaju tu negde iza u malom mozgu da je to neki papir, nešto pravno što ih obavezuje. Tako da, ne znam šta da kažem, do mog venčanja nije došlo zbog organizacije,
ali doći će sigurno. Volela bi da naša deca i naše životinje budu tu i da nose veo kad smo sad već to pomerili. I mislim da sam udata više nego neke drugarice i poznanice koje su u braku, to svakako. Ne verujem da papir sad nešto tu, ali mnogo lepa cela ta ceremonija da se obećaš tako javno pred prijateljima, sigurno da da. Kupovina i isprobavanje venčanice može biti emotivno, stresno ili veselo iskustvo, a ponekad i sve to u isto vreme. Nije ni malo čudno što mnoge buduće mlade zaplaču kada naprave prvi korak u svojoj venčanici. Međutim, ključno je da na prvu probu dođete spremne. Sasvim je u redu da se još niste opredelile za određeni model ili brend haljine, postoji drugi način i putem kojih se možete informisati za vaš poseban dan. Evo nekoliko savjeta šta poneti od stvari na probu venčanice. Brushalter bez bretela ponesite da biste mogle da probate razne stilove haljina. Možete ga kupiti u beloj boji ili boji kože kako bi se bolje uklopio uz boju haljine. Hula hopke najbolje prozirne, odnosno u boji kože. Cipele iste visine kao što ćete nositi na dan venčanja. Visina otprilike 5 cm je udobna za ples. Naravno, kupite cipele koje će ići u stil vaše haljine pre nego što je probate na finalnoj probi pred samo venčanje. Frizuru koju planirate ili o kojoj razmišljate da nosite na vaš poseban dan. Svakako porazmislite i o frizuri koju planirate. Ako razmišljate o punđi, onda obavezno ponesite šnalu kako biste mogli da podignete kosu. Iako je prvobitni plan bio da venčanje organizuju u roku od godinu dana nakon beridbe, saznanje da će Kristina na svet doneti malenu Taru promenilo je njihove planove. Venčanja će naravno biti, a Kristinu smo pitali kada. Pa mi toliko nismo mogli da se dogovorimo, gde će to biti, koliko će to ljudi biti. Ja nisam mogla da se prepirem, nije mi trebao stres, želela sam da na svojoj svadbi uživam. I volim da kažem kad se steknu uslovi da sve bude kako ja želim, a želim da mi moja svadba bude kako ja želim, a najviše bih volela da to bude u belim haljinama, pantalonama i japankama kod nekog bazena. Kad se steknu uslovi, onda ću se udati, tako da sad nadam se neće gledati. Ti kažeš, je, ajde da se venčamo i onda imaš odjednom 1000 problema. Ja želim malu svadbu, oni žele malu svadbu, ali ne mogu malu svadbu zato što imaju mnogo prijatelja i rođaka koji moraju da dođu. Znači, to je nekih, pričamo o 200 ljudi. Ja ne želim da se udajem pred 400 ljudi i ne želim, na primjer, narodnjake na svadbi, što kad imaš 400 ljudi, moraš da imaš. A ja ne želim da slušam narodnu muziku jer je stvarno ne volim i verujte mi, dobijem na nervnoj bazi osip po telu od tamburaša i narodne muzike. To je istina. I onda su to neki kompromisi koje ti moraš da praviš, a dešava se nešto stvarno jednom, ajde da kažemo stvarno jednom u životu, tako veliko. Posle, pretpostavljam da neke druge svadbe budu mnogo intimnije na manjim ceremonijama ako se udaš 2-3 puta, jel? Ako neko ima baš toliko sreće, ali ta nekako prva, jel, tvoja svadba kad se obećaš do kraja života, onda treba da lepo da se provedeš. To je bio moj cilj. Pošto sve to vodilo ka tome da neće baš sve biti kako ja želim i da tu treba mnogo kompromisa za tu jednu žurku koja traje nekoliko sati, ja sam rekla, stopiramo sve kad se izrode deca, kad to me baš bude bilo briga, a onda ćemo lepo sve organizovati, a do tada ćemo možda svesti i te zvanice na 100. U jednoj od prethodnih emisija već smo vas uveli u temu svadbene dekoracije. Danas nastavljamo tamo gde smo stali, a od Marijane iz kompanije Montplan, koja ima bogato iskustvo u ovoj oblasti, saznali smo šta je trend kada je u pitanju jesenja dekoracija. Nakon odabira restorana i venčanice, odnosno odela, većina budućih mladenaca fokusiraće se na odabir svadbene dekoracije i to sa razlogom jer će upravo ona vašem venčanju dati posebnu notu. Pa to mesto za samočin venčanja, mislim da bi to trebalo, tu se u principu radi najviše fotografija, to je nešto što ostaje mladencima za uspomenu, znači na to bi prvo bacila akcenat, na taj ili oltar ili nek cvetni luk ili neku onaku pagodu, ako znate čemu pričam, za čin venčanja. Drugi deo je uređenje tog mladenačkog stola, koji opet kažem najviše se forsira na fotografijama i na kameri. I
treća, ako bi izuzela venčanicu koja nije u stilu, koja je u pravcu dekoracije, onda samo to cveće po gostinskim stolovima i to na neko visokom postolju, ne mora to da bude puno cveća, ali kada uđete taj prvi utisak u salu, kada je to cveće odignuto od stola, kada to prvo u suštini nešto vizualno što se primeti i ostavlja utisak, mislim da je to dovoljno čak i nešto malo da bude, ali samo da je podignuto na visinu. Kada su u pitanju boje koje će dominirati na vašoj svadbi, odabir zavisi i od godišnjeg doba, odnosno datuma venčanja. Bela boja je uvek trendi i mladenci je dosta forsiraju, mada i zaista u nekim prostorima ona i jeste ta koja jedino i prolazi. Mada ja za ove letnje svadbe zaista volim da to bude što više boja, pogotovo te ajde kažem, neke nežnije boje kao što su lila, roze, kajsija, šampanj. I one jako dobro se kombinuju jedna sa drugom, pogotovo ako su prostori na otvorenom, što i danas ima u Beogradu dosta svadbi da se radi na otvorenom prostoru. I zelena trava gde je okolo, i tako da te boje dolaze onako baš do izražaja. Onako da daju neku osjećaj atmosferu veselosti, ajde da kažem, na samoj svadbi. Za jesenju sezonu koja je u toku, preporučuju se nešto drugačije boje. Ulazimo znači, u te zatvorene prostore i onda sad te neke malo, ajde da kažem, ne jarke boje, ne te nežne letnje boje, nego se onda baziramo više na tu neku zlatnu, srebrnu i cveće, može čak da dođe znači, onda i crveno i bordo u obzir. Naravno, ako prostor dozvoljava da takve boje se koriste. Izbor je na vama, a ukoliko vam je potrebna pomoć stručnjaka i više ideja, posetite sajt samokažida.com. Najlepše trenutke u vašem životu podelite sa nama, a mi ćemo ih učiniti još lepšim. Naš tim igra za vas. Stadion Event Centar, Zaplanska 32. Montplan, dekoracija par excellence. Svi vidovi dekoracije za svadbe i bezgranično mnogo ideja. Kreirajmo zajedno vaš prostor i sve nezaboravne detalje. Organizacija venčanja, dekoracija, svadbe, proslave. Vaš Montplan. Sve burme na jednom mestu. Zlatara Panić. Burme od žutog, belog i roze zlata. Zlato i keramika. Prva srpska burma i kolekcija burmi od platine. Prvi i jedini outlet burmi u Srbiji. Zlatara Panić. Sve informacije na zlatarapanić.rs. Salon muških odela Zid 2 za venčanje i sve svečane prilike. Jedinstvena radnja u Srbiji za mladoženje. Zid 2. Budite jedinstveni u najlepšim trenucima vašeg života. Tržni centar City Pasaž, Obilića Venac. Magazin Venčanje. Sve što treba da znate o organizaciji vaše svadbe u prvom srpskom magazinu o kulturi venčanja. Već 15 godina sa vama. Venčanje je uvek u modi. Koliko je za mladu značajna venčanica, toliko je važna šminka kao i frizura. Pravo mesto za sve dame koje žele da zablistaju na svoj najvažniji dan svakako jeste Akademija Šobota. Više od 15 godina Akademija Šobota se bavi edukacijom i stručnim usavršavanjem ljudi koji žele da se bave frizerskim zanatom. Ono što je jako bitno je da naša akademija promoviše tu svetsku modu koju mi dobijamo kao prvi, jedni od prvih u celom svetu, a to je HCM udruženje u Parizu, kome je moj otac i dalje član, a nekada je bio jedan od predsednika. I zato imamo privilegiju da naši polaznici imaju informaciju među prvima u svetu. I nije to samo za naše đake, to je i za sve ljudi koji su naši članovi akademskog kluba. I mi tu zaista na seminarima pokazujemo sve što je najmodernije i što je trenutni hit u celom svetu. Nakon devetomesečne obuke, polaznici akademije spremni su za rad. Mnogi završe svoje dobre priče i na televizijama. Uglavnom, na svim mogućim televizijama, ovim beogradskim, naši đaci rade.
Takođe rade na serijama, rade obavezno reklame. I Make-up Akademija Šobota poznata je i cenjena, a u odnosu na konkurenciju razlikuje se po mnogo čemu. Ta praksa je intenzivna svaki dan, često su ti kursevi koncipirani na samo jedan dan u nedelji, gde često učenik ili početnik zaboravi ono što je radio na tom jednom času, od časa do časa se jako zaboravi, i tako da smo mi napravili jednu šemu programa da to bude vrlo intenzivno i u kontinuitetu, što je jako bitno za taj praktični deo rada, gde se u stvari naš vid predavanja i bazira na, isključivo na praksi i na tome da se početnik nauči tehnički ispravno da šminka. Kurs traje 5 nedelja, a predavanje, odnosno praksa, 5 dana u nedelji. Jako zanimljivo je što jedan od tih 5 nedelja je praksa na nekim televizijskim projektima, kao što su Zvezde i Zvezdice, Pinkove zvezde, Pinkove zvezdice i još neki televizijski projekti koji mi možemo da omogućimo da ti učenici vide kako se to radi i na sceni. Radi se u malim grupama, a sve novosti i informacije možete pronaći na Facebook stranici Makeup Akademije Šobota. Mi smo se dogovorili i verujte mi, ja sam isti dan ostala u drugom stanju. Ja sam ujutru po mački znala da se nešto dešava i onda sam govorila mesec dana, pošto naravno mene nagovarao jer sam ja kao izvesnim godinama da to treba sad vremena, jel, pošto mnogi ljudi ne mogu da ostanu odmah u drugom stanju. Ali ja sam znala ujutru da sam trudna, on mi naravno nije verovao. Pa sam preksutra ujutru ponovo videla mačku, mačka se jako čudno ponašala, nekako zaštitnički. I on je isto primetio to, ali nije verovao, mislio da nema šanse da se to eto tako desi, ali se desilo isto kao što smo se i upoznali. I kad je došao taj moment da se vidi da li jesam ili nisam, ja sam rekla da ne moram ništa da se testiram, ne moram vadim krv, nikakav HTC, da preveravam neku betu ili ne znam šta, jer ja znam. Znala sam istog momenta da sam ostala u drugom stanju, tako da sam, za mene nije bilo iznenađujuće, a on je bio van sebe od sreće. Naše dete je, mislim, slika nas. Ja svakom želim da ima bebu kao našu. I svi nam kažu, lako je vam je sa takvom bebom. A to je u stvari, beba je odraz mene u trudnoći, ja to tako mislim. Upila je svu moju energiju u trudnoći, a ja sam bila mirna i zadovoljna emotivno. Sad kad bi neko viknuo pored Tare, Tara bi se zacenila od plača jer mi ne vičemo. Tara ne sluša svađe, Tara nema majku pod stresom, Tara nema oca pod stresom. Kod nas zaista baš smo onako tandem, naravno da u svakoj vezi ima konflikat, ali ovo je prva veza gde stvarno nema onih nekih eksplozivnih svađa, ružnih reči i toga, i ona je slika nas. Ja mislim da sam ja, darivanjem deteta, našeg zajedničkog, potpisala najveći ugovor na svetu. Da, ozvaničit ću sigurno svoj brak. Jeste malo sada neprijatno, jer imamo različito prezime Tara i ja, ali to je jedina stvar koja, eto, kod nekog braka koji nije ozvaničen, je malo pipava kad putujete negde, inače, mislim, nema nikakvih problema. Ja nemam recept za brak, niko nema. Ljudi moraju da slušaju. Moraju da slušaju i moraju mnogo da se odriču, kako u poslu, tako i u odnosu sa nekim. Mora biti kompromis, sad samo zavisi od svakog da li želi da to nešto uspe ili ne želi. Brak može traje 2 meseca, a može traje i 20 godina. Ta neka ljubav koja bude na početku, ta neka zaljubljenost, naravno to sve brzo prođe kad si zreo emotivno i nastupi ta neka zrela emotivna ljubav, i mislim da partneri moraju pre svega da budu prijatelji i da moraju da poštuju jednu drugu. Mislim da je to najvažnije u svakoj vezi, pa tako i u poslovnoj, pa tako i u emotivnoj. I to je recept za neku dugovečnost. A ako neko stupi u brak samo da bi se pričalo da stupi u brak, pa onda gleda šta bi mogao, kako bi mogao sebe da uzbudi dodatno, onda to ne znači apsolutno ništa, ali svedoci smo da ima onoliko brakova koji
u koje ljudi stupaju valjda samo da bi rekli da su u braku, jer to valjda i dan danas posle evo koliko godina ovde na Balkanu nešto znači, to je kao neka titula. Dragi prijatelji, toliko od nas za ovaj put. Sljedeće druženje vam zakazujemo za tačno 7 dana, a do tada nas potražite i na našem YouTube kanalu Venčanje od A do Da. Na samom kraju zahvaljujem se Akademiji Šobota, Bojani Dereti za make-up i Tanji Šoboti za frizuru. Do sljedećeg susreta, prijatno!